Braći i sestre, molim za malo pažnje, ima jedna lepa pesma koju su Srbi ispevali, ali kao vezu sa majkom Rusijom, a otac ili neće to da nam ekskluzivno sad otpeva, pa molim da ga sad slušamo. Ja se vam otpevam zato što znam kako se peva, zato što sam učio tog, to je brat Gavra, možda znate vi Skoče, on vodi ono decu, prvi su bili kosovski božuri, sad su metohijski žubori, i napisao jednu divnu pesmu koja, kažem, bi trebala da svaku našu borbu u istoriji srpskog naroda i neka pesma onako pratila, tako i sada mislim da bi ova pesma mogla nas pratiti, jer nama jedini spas, zaista, kažem onako, ako Bog se, kažem, smiluje, pa preko Rusije da nam pošle neku pomoć. Inače, ovako ne vidim neko drugo rješenje. Kažem, ova pesma je nekako vezuje Srbiju i Rusiju i taj brat Gavre ima osjećaj za tako neke momente, pogotovo ovaj koji je istorijski, pa je napisao jednu pesmu, napisao je prvo dve strofe, prve dve ja ću otpevati, pa sam ga ja molio da napiše treću, nekako mi je bila nedorečena pesma, pa je napisao i treću strofu, a onda jedan brat uzeo napisao i četvrtu. Tako da kažem, ću ja otpevati sad sve četiri, ali da znate, prve tri su Gavrine, a četvrta je od jednog brata sa Zlatibora. Ovaj. Harmonikom se to prati. Da, inače harmonika prati ovu pesmu, ali sad nemamo harmoniku. Ćemo ovako, ali lepo je ovako se upravo. Gde staniš da meseš harmonika? Pri svakom pomenu tvoga imena prožme me neka čudesna milina, javi se čežnja sav bi da poletim, tebe da vidim ko majku zagrlim, javi se čežnja sav bi da poletim, tebe da vidim ko majku zagrlim. Rusija, baršaja velika, svetlaja plavetna, moja ljubimaja, nosite u srcu Srbija, zemlja slavjanska ja i pravoslavna ja. Ponosi viteštvo krvrela buktinja, čast tvrda zakletva, a pravda svetinja. Put nam je isti do carstva nebeskog, vera u Hrista i Oca jedinog. Put nam je isti do carstva nebeskog, vera u Hrista i Oca jedinog. Rusija, baljšaja velika, svetlaja plavetna, moja ljubimaja, nosite u srcu Srbija, zemlja slavjanskaja i pravoslavnaja. Zvezdo sa istoka, razbuktaj svoj vreli žar, sprži sve korove, neveru oteraj. Tvoj svetli zračak put nam je jedini, da Božur procveta u svojoj gradini. Tvoj svetli zračak put nam je jedini,
da Božur procveta u svojoj gradini. Rusija, baljšaja velika, svetlaja plavetna, moja ljubimaja, nosite u srcu Srbija, zemlja slavjanskaja i pravoslavnaja. Zajedno prođo smo kroz teške godine, s verom u Boga do večne istine. Ruskoga cara svi željno čekamo, da nas zaštiti, veru da spasemo. Ruskoga cara svi željno čekamo, da nas zaštiti, veru da spasemo. Rusija, baljšaja velika, svetlaja plavetna, moja ljubimaja, nosite u srcu Srbija, zemlja slavjanskaja i pravoslavnaja. Hvala puno. Ja vjerujem da će ova pesma ući u narod, eto zbog toga sam ja otpeo, ali mnogo bude lepše, pošto naši monasi, monahinje su gotovo već dobar tema naučili. Otac Septimije, kažem, nije bio upoznat, pošto je manje s nama. Ali, kažem, ulazi da... Ima jedno veliko ali.